on, zet moj, zato sam ga je odabrao za zeta mojega biranoga, a ne drugačije. Drago je da si znao. Reče neki da kaže da sam samo bije uli bacio, ne bi njemu dao. A ti me ne govori, ja to ne bi ni znao pomisliti, kako šta drugo je. Samo kaže loptu po limu. A on je htio da vam vrati babu. Ne, sve strata, to neće da nagori da ti skoči iz mosta uli. Pa on to radi. Ne daj se ti. Radi, ali govorim... Išao je nekoliko puta, pa zavuče ruku i vidi Bogom Milana, da neću još. Jači je u diplomatiji u priči nego ja, ja ne umijem. Ne umijem, vola pa Boga nema. On istine ne umije se. Kod njega istine nema. Vjerujete kaže da je mlijeko bijelo, ja preko nino crno. To je više. Jer si ti pokvaren čovjeka, ja ne mogu, Bogu hvala odabran. I bolje da nema, ima još jednog ovako, a neću ga kazati koji je. Malo prije ja rekao jednome čovjeku da ga... Što je prošao da viš uz ulicu? Uzvati ono, uzvati onu osobu. Nije ovo. Oni samo Zašto se mi izgrli, izljubili. Mogu ti stjeti. Jes, Bogom, ja uviđam nekom dela ti majke da zna samo šta ti radi. A ja mu se zapalio bratski, što je uzo. I sine. Ano kako, Bogo bi uzeo, a vidio sam ga Bogo. Bratski, Ono mi se ljubiš. izljubi smo se Bogana, kako se izljubi smo. A on mu je pravio, kad je bila ona kanalizacija. Imalo sigurno 2 metra. I on gleda ponio neki ranac da ide gore. Noć. I mali taksista rekao, naćemo Trgoviću, ne može da ga povedem, pa ćemo ga samo onaj kanal zatrpat i gotovo. I bolje je bilo. To je moja svojta, pola. Krištore, kako? A to u vezi one prijateljice, jel? Jes. A hoće da me prvo se bude tebi... A sad čašćava, zamisli što je mati. Ali na kako? Hoće sa prijateljicom da me slikaš i da je stavim da... Ja nemam bez nju jednako, ovoga je zetar, pa imam jednoga i moram nijel. Samo da ti gari. Čuo, moje. A što god mi je jedan od ovoga čovjeka. Bolje ti je da odeš na Dugu Luku. Ne smijemo tebe. Ko sekretarice? Ne smijemo tebe, bovam Bibovom radu. Ono smrću, izgovorio te tebe, a poslije misli, pa Jugo prikoči, jebote kao. Vala ja rekao, Bogu, sad će progovoriti. U što pa moment? A na Dugu Luku? Jesi mu dao, jesi mu učinjavao onu stvar? Ja, šta Bogu? I šta? Znači, deluje. Ma bije ko... Ne treba, apsolutno, ja po 2 put, 3. put molu, ali ja neću 3. Tako je prosto. Ne mogu kubite Bogu. Nije dobro, samo... A Ramis? Za Ramis, ja ne znam, samo pita. I malo ti kaže, brate, još duže ti kao ti, rekao imam jednoga, a na Ramiza pomisli. A na Ramiza sam uvidio, Ramiz je potpisao kapitulaciju Rami, pa ti je zadovoljno. Kako mi je zimus ja da zadovoljno dok ono bio zdrav. Dole ja se jedan tresi, od zimi ono unutra. Ja sam hvala i sad zdrav. Dobro, jesi sada? Dobro, bio malo sad. Hvala sad. Dobro. Hvala Bogu. I sad ću da idem više po noći po ženama nego što sam do sad išao, tako je kore. Svaka ti čast. Bog te ne gradio kad tako mi. Samo da ti kažem. A šta je, Danju ne smiješ, je? Ne, nego ja sam stidljiv čovjek. Ne umijem da potražim, pa ne umijem da pričam, pa ne umijem znam kako... Nepismeni ni stidljiv, ovaj me sve podučava. A kako kažeš, seba će pitat, tako da, Boga da, ako ne da, zdravo bilo. Ne, i ne valja proći sa ženskom ako ti nije svoje. Vidiš. 40 koraka što je ne pitao, to ćeš dati. Ako nije svoje, ako je svoje, svaka čast. Svaka čast. Ako nije, 40 koraka da ideš, a ne pitaš je.
Ti, U žene? ne, nego u džene da vriš, sad stalo kukati imaju. A ako uradiš? U dženet. Šta da ti kažem? Kad bi ovo prepisivao ove zakone, da bi se tamo pitao, bilo bi dobro. Mogu ti je tako po zakonu i šta ti po šarijatu? Pite hođu, slobodno. Kojeg, Mazuna? Pa ne Mazuna, ne pitaj Zuković. Zuković je, tri žene ne bi donio. Jest. 3 žene ima. Vala, nek ima i pešteća. Srećan se ženi. I treba da ima. Pripiše mu da ima, vala. A? Pripiše mu da ima. To, nema, pametan čovjek, zna. A dobro, Joju, pa koliko imaš ti sporednih ovako? A? Koliko imaš ti sporednih? Koliko? To ti ja ne mogu, što ne bi prvo pisao na papir, pa poslije da gledam papir, pa da... Ima ova spisak samo. A ovako na pamet ja ne znam, mogu slobodno ti kažem. Zaboraviš im imena. Pa zaboravi imena. A još noć? A noć, ja po noći nju mogu ne pitat za ime. Obavio mi te poslove i... Poštovani gledalci, to su bili Uzeir i Momo iz Brodareva. Često.